Ćao Filagi, dobrodošao na Novo RS. Ovde si povodom svog predstojećeg nastupa na pesmi za Euroviziju 23. Da li za početak možda nam kažeš šta je ono zbog čega bismo posebnu pažnju trebali da obratimo na tebe od svih 32, 33 takmičara koliko ih već ima? Ćao Pero, hvala ti prvo na pozivu. Što se tiče pesme za Euroviziju, mislim da i mog nastupa generalno, mislim da sam najkompletniji, da kažemo što se tiče scenskog pokreta, produkcije, pevanja i s obzirom da znam sada već otprilike kako izgledaju nastupi ostalih takmičara, neću ništa da otkrivam, ali mislim da kažemo moj nastup ajde da sam ja najaktivniji u toku pevanja. I mislim da je to jako, jako, jako teško. Nisam čak ni ja sam znao u što sam se uvalio dok nisu počele same probe. I eto, mislim da je to nešto kao celokupan taj nastup i svaki segment na kom sam ja radio baš, baš, baš vredno, nešto eto što će me izvojiti. To je nešto, ako sam dobro razumeo, znači da će tvoj nastup biti sa najviše igranja ili pomeranja ili nekih plesnih pokreta. Tako je, da evo, mogu da Da. kažem da imam četiri plesača i jedina mesta u pesmi gde ja ne pevam su strofe, a ovo ostalo sve vreme i pevam i igram. Da. Pesmu je za tebe pisala, odnosno zajedno sa tobom, Teodora, Za koju... mene, za mene. Za... Nisam da u Da. ovoj pesmi, autorskom delu. Nju poznajemo, ono, iz Južnog vetra, iz nekih Jeste. sradnji sa Nikolijom, imala i ona nekih svojih hitova. Šta pesma govori o tebi? Koliko je, na koji način i koliko je povezana sa tobom lično? I da li ima tih nekih momenata gde bi ti mogao da spojiš neke stihove sa svojim životom ili ne? Da, pa eto, moja saradnja sa Teodorom počinje recimo od pre godinu i po dve, kad smo odradili, to jest kad je ona odradila za mene prvu moju pesmu Zabranjeno i mi smo tu u tom vremenskom periodu odradili još dve pesme U tami i ovu Posle mene, tačnije Posle mene pa U tami i ova pesma stoji zapravo u fioci, da kažemo, jedno godinu i po sigurno i ja nisam znao tačno kako da je plasiram i kada bih izbacio uopšte i objavio. Tako da, eto, sasvim se spontano desila ta prijava za pesmu za Euroviziju i zapravo je sad na kraju sve ispalo super. Mi smo planirali da to bude kao neka radijska pesma, slatka, koja bi se vrtela po radiju. Malo smo sad doradili aranžman da to možemo da prilagodimo nastupu, da bude zanimljivije, da može da se ubaci još više koreografije. I kako se zove, sad je to ispalo baš super i ja sam baš zadovoljan. Uglavnom ljudi budu se zona zašto nisam prethodnu pesmu koju sam prijavio za pesmu za Euroviziju, ali ja sam i dalje pri stavu da dok ne budu videli nastup, da sam doneo zapravo pravu odluku. A kada je u pitanju tekst, sad, s obzirom da je ova pesma jeste pisana baš za mene, ja sad ne mogu tačno se setim u kom sam ja fazonu i kako sam se osjećao tada kada je ta pesma nastajala, ali definitivno je to šta može da se poistoveti, da kažemo, sa nečim iz mog života, jesu eto ti neki motivi, da kažemo, eto taj glavni stih koji verovatno ostaje najpamtljiviji Posle mene nevreme. Gde, eto, da kažemo, na prvu loptu se, da kažemo, radi o nekom emotivnom odnosu. Definitivno, taj motiv, recimo, kao čoveka, da kažemo, uništitelja koji sve što je lepo, koliko god se trudio, na kraju pokvari. Tako da, eto, može se to, da kažemo, poistovetiti, jer ja često znam koliko god tačnije što mi je bolje u bilo kom trenutku života, ja znam, eto, to su neki moji demoni, da kažemo, s kojima se ja borim, znam da sam sebi otežavam neke stvari i da ih činim težim, jer ne znam, valjda mi je tako zanimljivije. Gledajući neke tvoje ranije intervjue, video snimke i spotove i evo razgovarajući sada sa tobom, a malo pre smo pričali da li je okej to pomenuti, ti imaš tek 23 godine, ali jesi radio neke estetske korekcije na sebi, što daje dosta upečatljivosti Jesam tvom radio, izgledu. ne, nisam radio. Ti, Nisi da, radio, ti si jel? me razumeo da sam ti rekao da Da, jesam. a A ne, nisi. kako se možemo da pričamo, Da, da, okej, okay, naravno, o da. tome. Pa da li si radio nešto na svom licu ili ne, jer zaista imaš lice kao sa naslovne strane kao lutka u izlogu. I ne mislim to na Da, negativan način, hvala ti. da. Hvala ti, naravno, ni ne shvatam ja to uopšte Da. kao bilo kakvu uvredu. Da, pa jednostavno
takva je fizionomija mog lica i evo, mislim, nećeš verovati, to znaju ljudi koji se bave šminkom, šta još šminka može da napravi. Tako da, eto, često kada ja snimam te live-ove na mom TikToku, često ljudi budu iz fazona, jao, glavne stvari za koje me pitaju, kao da li sam operisao nos, da li su moji zubi i da li su moje usne. Zato što ja sam par puta stvarno eksperimentisao da se ne našminkam i da kao snimam live i niko ništa ne primeti. Ja onda uzmem malo olovku, uokvirim usne i onda bukvalno počnu samo ljudi da ulaze, gde si radio usta, da li si radio? Tako da nisam radio nikakve estetske korekcije. Ja uglavnom delim sa ljudima na svom TikToku šta i ako nešto radim. Radio sam jednu epilaciju brade, to je jedan od glavnih, da kažemo, videa koje se vrte po mom TikToku i ja to radio sam par puta botoks i to je to. I uglavnom sve podelim i proces, naravno vodim ljude kroz proces jer to je nešto što ljude uvek interesuje. Da. Da li dobiješ neku vrstu negativnih komentara zbog šminkanja ili eto otvorenosti o tome da se radi o botoks i slično, jer nažalost u Srbiji je to i dalje neka vrsta tabu teme kada muškarac koristi bilo koji vid šminke, iako znamo da i pevači i voditelji i TV lica se šminkaju, ali kada neko ko to nije po defaultu, znači nije kao zaposlen na televiziji i slično, se našminka u okviru usta i onda se tako snima, ljudi često umeju da budu onako pomalo zločesti. Da, pa ja sam to primetio, kao neki ljudi stvarno imaju neki, da kažemo, odbrambeni mehanizam prema tome kada vide, eto recimo da je muškarac toliko uključen u taj beauty svet, ali mislim da nekako im uliva poverenje kada vide da to sve na nekome lepo izgleda i da je skladno i onda više budu iz fazona kao ima pitanja, nije im jasno, ja primećujem da njima kao nije jasno zbog čega. Kako bi ti nekom objasnio zbog čega? Pa ja to i pokušavam, stvarno, često ja baš čitam, baš imam interakciju sa ljudima preko svojih društvenih mreža, mislim to je i poenta tih društvenih mreža, stvarno da ono napravim što bolju konekciju sa svojom publikom. I ja eto jednostavno pokušavam da im objasnim kao što neko ode, ne znam, i ofarba se, kao što neko ode i ne znam, danas nosi bradu, sutra ne nosi. Dakle. Jednostavno je nešto što se meni dopada, neka estetika koja se meni sviđa i eto mislim da mi dobro stoji da ja to skladno radim. Naravno, meni nije, na primjer, šminka na svakom muškarcu lepa i bitno mi je da to sve izgleda skladno i da bude estetično, pošto sam ja jedna vaga u horoskopu i onda sve mora bude, da, naravno, estetično i eto, tako nekako objasnim ljudima da jednostavno ne postoji nikakva, sad neka, oni očekuju neko objašnjenje, ne znam nija kakvo, ali da stvarno nije ništa preterano, nego samo je to nešto što mi se dopada ili ne dopada. Danas možda se osjećam kao da hoću da se našminkam, sutra ne. Nekada moram, ali dobro. Da. Možda je to, mislim, to je najjednostavnije objašnjenje. Ljudi prosto rade ono što se dopada u nekom trenutku. Da im tako uporedim sa nečim, jer da, ne znam kako drugačije da objasnim. Ono što je takođe meni bilo interesantno u ovom razgovoru, čitao sam neki tvoj intervjue gde si ti za sebe rekao da si androgini pevač, odnosno androgina osoba i ovo je drugi put da se, barem ja lično, susrećem sa tim terminom. Ranije je to jedino bila Andreja Pejić, naša manekenka, pa sam htio da te pitam da li bi mogao da mi objasniš šta to konkretno znači i kako bi ti nekome objasnio šta znači biti androgena osoba i kako si ti to uopšte spoznao kod sebe? Pa ja mislim da ja to čak nisam nigde ni izjavio, već da su me tako negde predstavili u nekom intervju bez da sam ja to, da kažemo, odobrio, znao ili bilo šta, razne naslove sam video. I ja mislim, a to se baš često provlači, mislim, gotovo u svakom. Da. Pa eto, baš možda zbog toga što eto taj neki moj stil i ta moja estetika je, da kažemo, ljudima nedefinisana. Ja stvarno spajam neke stvari koje, da kažemo, primjer, muškarac ne bi nikad nosio neke ženske stvari ili žena ne bi nikad nosila neke muške stvari. A to onda više ima veze samo sa modnim ukusom. Tako je, sa modnim ukusom i sa mojim nekim stilom i imidžom. I onda ljudima jednostavno, ne znam, možda ja delujem njima nedefinisano, pogotovo što ja eto onda to koristim, dakle ajde, malo sam bezobrazan, malo to koristim i onda ja namjerno još to potenciram i neću da,
da sad ja kažem, e nije muško sam, e nije žensko sam, nego eto koristim to malo i u te marketinške, da kažemo, svrhe, da se oni pitaju, kao zanimljivo mi je svakako da se igram sa publikom. Meni recimo interesantno, imali smo i Olivera Dragojevića, ako se ne varam, ovaj koji se isto oblačio kao žena, šminkao se, imali smo Davida Bowie, a imamo danas Harry Stylesa, kod njih se nikada nije pokrenula to ta tema, da li su oni muškarac, žena, trans, androgen, čovek ili ne, binary, non-binary. Da, da, pošto isto ovi... često se provlači pitanje kao kako da te oslovljavam. Ja kažem po ljudi kao ok, ne znam, kao zovem se Filip, kao svi mi se obraćaju uvek u muškom rodu, kao nikad nisam imao nekakvih ono problema sa tim, kao samo se oblačim i imam imidž onakav kako mi se dopada. Kao stvarno ne postoji ništa specijalno iza toga, kao neki problem ili nešto slično. Ne, mislim, daleko od toga da to posmatramo kao problem. Znači, sada mi smo mogli da razrešimo tu misteriju i da otklonimo tu vrstu enigme. Da, pa i meni je drago da razjasnim. Da. Nastupao si na Music Weeku, to je, ako se ne varam, bio tvoj prvi veliki televizijski nastup. Na Meku, tako je. To je bio tvoj veliki prvi televizijski nastup. Kako ti je to iskustvo bilo i koliko misliš da će ti nastup na Meku pomoći u nastupu na PZ-u? Pa definitivno je bilo jedno stvarno predivno iskustvo za nekoga ko je na početku i ko do sada nije nastupao. Ja sam takmičio ranije po festivalima u inostranstvu, ali to su bili isključivo pevački festivali i pevačka takmičenja gdje ja nisam imao ni plesače, niti čitav performans, već je to bilo samo pevanje. Tako da meni, da kažemo, susret sa velikim scenama nije uopšte nešto specijalno stran, ali onda kada kažete kao da treba da se nastupa u areni i to da bude kao prvi nastup u full performansu, kako vi, na primjer, zamišljate svoju dalju karijeru i svoje nastupe, kako ste maštali da to izgleda, svakako, da kažemo, ide na prvu loptu, nije sve jedno. Ali onda kada sam izašao na tu scenu sa plesačima i kad je počela pesma, skroz sam se opustio i nestala je i sva trema i uzbuđenje i stvarno sam tu uživao u tom nastupu. Evo, jedno od posljednjih pitanja koje bi bilo jeste, da li si preslušao sve svoje konkurente na takmičenju za pesmu za Euroviziju, koga bi možda izdvojio u pozitivnom ili u negativnom kontekstu, ko ti se dopada, ko ti se ne dopada i zbog čega? Super mi je, da. Preslušao sam sve kompozicije. Neke ljude sam video i kako nastupaju i kakav će im biti nastup otprilike. Za sada ajde da krenemo prvo od ovih koji su mi super. Super mi je naravno uvek Anđelina, stvarno s ove godine jako potrudila. I bit će mi, na primjer, to je jedini nastup gdje ja stanem i pitam se da li je ovo možda bolji nastup od mog. Stvarno jako će biti kvalitetno i super. Super mi je, baš sam video juče Ivona, ona me je iznenadila, super, super isto ima nastup, to sam uspio da vidim. Onda super mi je isto, Luke Black ima zanimljiv nastup, međutim nešto mi tu malo neštima slika i ton. Vidjet ćemo, bila je proba da kažemo još uvek, pa nismo vidjeli full. Ali eto, da kažemo, to su neki nastupi koji će sigurno da skrenu pažnju zajedno sa mojima. Ajde da ne budem previše egocentričan, da. Onda imamo na početku, ko nastupa pre mene, imamo grupu Hurricane, koja meni je bolja, na primjer, pesma od prethodne dve koje su prijavljivale grupa Hurricane na pesmu za Euroviziju, ali mi, da kažemo, devojke mi nekako nisu dorasle brendu Hurricane. Kako ti se dopadaju nove devojke iz grupe Hurricane? Pa ovako ponosob, kao slatke su mi, super su, sa nekima se čak i pratim na društvenim mrežama, tako da ovo nije kao ništa, nikakva lična, da kažem, nikakva, ništa lično, da, protiv njih, već eto, samo, nekako meni se to generalno, taj koncept i ideja da se ponavlja brand i da se, pošto su, da kažemo, Sanja, Ivana i Ksenija napravile od benda Hurricane ili grupe, kako god, brand, da se samo kao prebaci na neku drugu postavu i često viđam da po internetu kada stranci reaguju na naše pesme, ono, budu iz fazona jao Hurricane i onda kad povežu sliku i ton, kao budu iz fazona kao gde su Hurricane. I mislim da, svakako mislim da bi bilo mnogo bolje da su oformili neko novo ime grupe i da su ih predstavili na nov način,
da bi to svakako bilo mnogo autentičnije. Naprimjer, meni dosta kod izvođača sa naše scene smeta kada nema autentičnosti. To je to. Hvala ti puno na razgovor i na izgovor. Hvala tebi.